Školska godina je već, sada možemo reći, uveliko u toku. Srećom, naši učenici, odnosno učenici Aranđelovačke opštine su i dalje u školskim klupama u toj neposrednoj nastavi. Kako se za sada odvija nastava u osnovnoj školi? Miloš Obrenović, razgovaramo sa direktorom škole Ivanom Zlatkovićem. Pa eto, zaista, kao što rekao ste, hvala Bogu, sada je to drugačije nekako. I evo već, čini mi se, treću sedmicu, svi učenici idu u školu, znači nepodeljena nastava, nepodeljena odeljenja. Broj zaraženih, mi statistički svakog dana smo dužni da šaljemo te izveštaje. Statistički gledano to zaista ne izgleda alarmantno i bilo bi dobro kad bi to ostalo na ovakvom nivou. To su recimo dva učenika, trenutno jedan, odnosno možda dva nastavnika. Tako da u principu eto na 325 učenika, to ne izgleda zaista tako strašno. Tako da u tom smislu mislim da nastava sada funkcioniše prilično uobičajeno. Trudimo se naravno da svi segmenti u tom zdravstvenom smislu i higijenskom smislu budu zastupljeni kako ne bi bilo tu nekakvih problema, ali eto nadam se da nismo u tim crvenim zonama, da čini mi se sve manje gradova kad dobijamo ta obaveštenja kada je reč o osnovnim školama, što je nekako zaista dobro. Situacija je očito drugačija kada je reč o starijima, ali opet dosta je učenika koji su u izolaciji zbog starijih, zbog roditelja, zbog članova porodice. E, to je sad onako problem, ali nekako to je nešto sa čim se zaista u ovom trenutku moramo nositi. U jednom trenutku je bilo promenjeno da ukoliko su zaražena dva učenika u odjeljenju, da dolazi do podele. Da li je bilo nekih dodatnih promjena što se toga tiče? Pa ne, nije bilo, i dalje važi to, dva, odnosno tri učenika, onda se odjeljenja dele. Mi nismo imali takvih situacije konkretno u školi, bilo je sigurno u školu u kojima to jeste. Mi nismo imali, tako da funkcionišemo, eto kažem, odjeljenja su nepodeljena i za sad je to zaista tako i nadam se da bi moglo tako i da ostane. Kada govorimo o početku školske godine, sada su i neki novi prvaci seli u školske klupe upravo u vašoj školi. Koliko đaka prvaka ove godine? Da, prvaci su uvek najvažniji učenici na početku školske godine, zato što je za njih to sve novo, a nekako je novina i za nastavnike. Mi imamo 41 prvaka, s tim što naravno imamo u redovnim odeljenjima, imamo dakle u specijalnim odeljenjima, u Trešnjevici, tako da je to broj koji je sasvim solidan. Mi uvijek upisujemo dva odeljenja redovna i nemamo nikakvih problema u tom smislu, bar do sada nije bilo, tako da se tu ništa nije posebno promenilo, ali naravno to je sada, kažem, sve potpuno novo i za roditelje i za prvake koji tu provode te prve dane, ali nema nikakvih problema, očito da je sasvim sve u redu i da se oni prilagođavaju i privikavaju u školi, što je u stvari suština svega. Sada je, s obzirom na celu situaciju, opet drugačije i što se tiče roditeljskih sastanaka i što se tiče toga na koji način roditelji mogu da se informišu o svojoj deci. Znate kako, evo sad i dalje važi to da roditelji ne ulaze u školu, roditelji možda ste videli ovde ispred škole, dakle čekaju najčešće prvake svoju decu. Moguće je da roditelji dolaze u administrativnu službu kod pedagoga i direktora škole ili ako je nešto zaista nužno, tako da i dalje funkcioniše onaj sistem da nastavnici izveštavaju o svemu što je bitno i važno i preko učenika, moguće je dobiti informacije preko sajta i naravno na onaj online način komunikacija koja je uglavnom telefonska, porukama, preko Vibera, SMS-a i tako dalje, e-mailova, tako da tako funkcioniše uglavnom ta komunikacija i na neki način, kažem, eto, kada je reč o mlađem uzrastu, s obzirom na to da roditelji dolaze, nastavnici pružaju te informacije zato što su tu, izlaze u dvorište, razgovaraju sa njima, tako da je i to jedan od najneposrednijih načina, ali uglavnom se roditelji informišu na ovaj prethodni način, kao što sam rekao. I prošle godine je bilo svakako promenjeno i sve što se tiče samih takmičenja. Da li za sada ima nekih najava? Pa ništa još uvek za sada ne postoji. To ono aktualno vreme je nešto, dakle, kasnije i to je
negde prolećni period kada je sve to aktivnije, ali nastavnici se naravno pripremaju, jer kažem, evo, škola u ovom smislu sada funkcioniše, tako da će sigurno, ako ovako ostane, biti mogućnosti da se organizuju mnogo ozbiljnije takmičenja nego prošle godine. I prošle godine je, dakle, bilo takmičenja, ali naravno u onom minimalnom smislu, jer nisu ni učenici, ni nastavnici, ni roditelji bili nešto posebno spremni da u takvoj situaciji bilo šta čine, da putuju i tako dalje, tako da je bilo svedeno na minimum. Ove godine nadam se da će to ipak biti nešto bolje.